Dobar dan, ja sam Cyber Wanderlust. Dolazim sa interneta. Svi mislimo da je internet neki nerealan svet, znači neki izmišljeni svet, neki virtuelni prostor. Međutim, ja sebe nazivam netizenkom, tako se izjašnjavam. To je moje nacionalno opredeljenje. Na internetu se, osim raznim drugim stvarima, bavim i položajem žena na internetu. Onim kako žene prolaze kada se javno eksponiraju na internetu. U toku 2012. godine ja sam zapravo primetila jedan zanimljiv trend koji je sada već aktuelan u regionu. A to je trend da su sve više ženskih grupa i organizacija došle na društvene mreže i počele su kroz društvene mreže da deluju, da podižu svest o raznim problemima, da se bave raznim temama i da rade na tome da se feministička priča proširi u javnosti. Ono što sam prvo pomislila jeste da li je ovo sada lokalnog karaktera. Ubrzo sam otkrila da zapravo to i nema puno veze sa nama i sa ovom regijom na Balkanu, već ima jako puno veze sa kulturom koja je dominantna na internetu. Internet je kao medij zapravo veoma pod uticajem zapadne kulture, pogotovo Amerike. U 2012. godini u Americi su se održali predsjednički izbori. Između ostalog, osim lobiranja raznih strana i stranaka i lobiranja američkih žena, to je žena sa interneta, one koje su radile kampanje putem interneta i širile priču o svemu ovome, je donelo pobedu Baracku Obami i njegov drugi termin. Praktično, Barack Obama se danas smatra prvim gej predsjednikom u Americi. To je zbog njegovog nedvosmislene podrške gej pravima. Međutim, ono što je za Baracka Obamu jako bitno jeste i da se on smatra prvim feminističkim predsjednikom. On je u roku svog mandata postavio više žena u Vrhovnom sudu nego bilo koji predsjednik pre njega. Takođe, ušao je u borbu sa republikancima oko borbe za zdravstvenu zaštitu žena, te su žene dobile recimo pravo na besplatan pregled u slučaju nasilja u porodici. Takođe, žene su dobile i besplatnu kontracepciju, to jest ne besplatnu, nego kontracepciju na recept, što je jako velika stvar danas u Americi. Osim toga, jedna stvar koja se desila za vreme njegovog mandata je i to da je na federalnom nivou kriminalizovan svaki napad na pojedinca koji je zasnovan na rodnom identitetu. Tako da te žene sa interneta su učinile veliku stvar zbog toga što je on danas predsjednik, one danas imaju tu zdravstvenu zaštitu za koju su se borile. I odatle je zapravo izašao ovaj trend lobiranja žena na internetu. Ja ću vam ispričati 3 slučaja koji se odnose na to kako se tretiraju žene na internetu i šta one doživljavaju. Prvi slučaj je sada već jako poznat slučaj kanadske blogerke Anite Sarkeesian. Ona je blogerka koja na svom sajtu koji se zove Feminist Frequency, pozivam vas da ga vidite, objavljuje videe u kojima se bavi zapravo prikazivanjem roda i raznim mitovima, tropima i svim onim stvarima koje nama dolaze kroz kulturu, a koje se tiču stereotipizacije roda. Ona je u prošloj godini zapravo na Kickstarteru postavila svoj novi projekat i htela je da traži funding za ovaj projekat. Projekat se je trebao baviti, to jest bavi se, ona sada radi na tome, zove se Troops vs. Women i bavi se položajem žena, to jest kako se žene prikazuju u videoigricama. Sad, budući da je gamerska kultura u svetu, ne samo kod nas, pod jako maskulina i jako hostile, jednostavno je neprijatno za žene vrlo često da komuniciraju iz svog roda, ona je, ono što se njoj desilo, iako je u prvih 24 sata već uspela da skupi $6.000, zapravo desio se jedan presedan, jedan cyber linč, to jest ona nije bila targetirana od nekolicine ljudi. Nju su proganjali bukvalno 24 sata na raznim mrežama društvenim i na njenim privatnim profilima i na njenim privatnim mailovima je stizalo hiljade pretećih poruka. Čak su napravili jednu igricu, i to vidite ovde na slici, u kojoj ste kada kliknete mišem, ovako je izgledalo njeno lice nakon što ste kliknuli mišem. O tome je jako puno pisano, ovo je jedan od tih tekstova.
i ono što je posledica zapravo njenog angažovanja i njenog istupanja u javnosti i ovoga što je prošla i ovog što se u javnosti objasnilo, jeste da je ona u 2012. godini gostovala na TEDx Women i tu je pričala zapravo o prirodi online zajednica, o prirodi netizenskih zajednica i o položaju tretmanu žena u okviru njih. Drugi slučaj je slučaj Caroline Criado Perez. Ona je britanska novinarka koja je početkom ove godine počela kampanju, a kojoj je prethodila jedna neobična odluka banke Engleske. Engleska banka je odlučila da na novčanici od 5 funti zameni sliku Elizabeth Fry sa slikom Winstona Churchilla. U tom smislu ona je zahtevala tom kampanjom da žene, zaslužne žene Britanije ipak ostanu prikazane na britanskom novcu. I iako je dobila podršku, više od 35.000 ljudi je pružilo podršku, imala je svu pravnu regulativu, svu pomoć te vrste, ona nije ništa bolje prošla nego Anita koju smo malo pre videli. Na njen Twitter nalog počele su da se upućuju pretnje smrću, pretnje silovanjem i slično, razne neprimerne poruke. Ona se zbog toga obratila kompaniji Twitter, jer je bukvalno u svakih sat vremena je dobijala 50 ovakvih poruka. Naravno, tog dana je zatvorila i svoj Twitter nalog, jer više nije bilo smisla, to nije moglo da se zaustavi nikako. Twitter je nju uputio da se obrati nadležnima, to je policiji koja tada radi istražuje ko su ljudi koji su ovo pisali. Međutim, ono što je posledica zapravo ovog što se njoj desilo, jeste da je ona prvi put rekla jednu stvar koja je meni jako zanimljiva, a to je žene koje su na internetu napadane nisu vrlo često, uopšte nisu napadane zbog toga šta su one rekle ili uradile ili zbog stavova koje zastupaju, već samo isključivo iz tog razloga što su žene. Neki ljudi jednostavno ne vole da vide žene na mestima odlučivanja i ne vole da vide žene tamo u javnim govorima, u javnim nastupima. Kao posledica ovoga, Tony Weng iz kompanije Twitter se izvinuo, rekao je da u njihovoj politici nije to da žene budu na ovaj način targetirane, te je pokrenuta online kampanja u kojoj se zapravo primorava Twitter da uvede dugme samoregulacije. Šta to znači? To znači da sada do kraja godine verovatno dobijamo dugme po kome možemo prijaviti svaki takav slučaj zlostavljanja. To je njen slučaj. Ono što je najtragičniji i ujedno najtužniji slučaj jeste slučaj Amande Todd. Ona je kanadska srednjoškolka koja je proživela 2 godine sajber maltretiranja. Ovo je odlomak iz videa koji danas postoji na YouTube-u. U tom videu ona je ispričala svoju priču, to je ispričala je kako je ona emotivno i mentalno prošla kroz taj proces. A kako je to sve počelo u stvari? Pošto je ona maloletna, ona je u nekom video chatu sa nekom osobom pokazala svoje grudi. Iako smo mi okruženi seksualiziranom kulturom koja na svakom ćošku možete da vidite gole žene, ova slika je korištena protiv nje kroz Facebook i Twitter mrežu na drugim servisima i forwardovana između korisnika gde su se oni rugali, gde su je ponižavali. Ona je čak 2-3 puta menjala školu i to je bilo užasno. Mislim, iskustvo je bilo do te mere iscrpljujuće da se na kraju obesila. Ono što je stravično dalje jeste da i posle njene smrti nastavljaju da joj se ismevaju i ona je postala predmet mema popularne kulture na internetu. Kao posledica ovoga što se njoj desilo, recimo premijer Britanske Kolumbije je pozvao na hitnu debatu o zaustavljanju, o kriminalizaciji sajber maltretiranja. Međutim, pitanje regulacije društvenih mreža i pitanje sigurnosti na društvenim mrežama nije aktuelno samo u svetu, već i kod nas. Mi imamo u regionu iste ovakve stranice koje na isti način targetiraju određene žene i devojčice koje žive oko nas. Ono što mi radimo u kolektivu iz kog ja dolazim, koji se zove Žene sa interneta, baš zbog svih ovih žena, jeste da stalno skrećemo pažnju javnosti da takvi primeri oko nas postoje. Virtuelni svet, internet nije virtuelni svet. Na internetu postoje i na internetu i na društvenim mrežama postoji jako puno ljudi koji zaista postoje oko nas.
Ono što je strašno i što je mene lično pogađa jeste to da je svaka od ovih žena prvo morala da prođe kroz cyber maltretiranje da bi ljudi shvatili koliko su štetne prakse koje se primenjuju prema ženama i koje nisu uopšte u redu. Rodno zasnovani govor mržnje nije ni prepoznat kod nas. Ono što je takođe imperativ vremena jeste da svi danas moramo da budemo na Facebooku, jel tako? To je ono što svako od vas verovatno čuje 100 puta dnevno. Zašto nisi na Fejsu? Ako nisi na Fejsu, pa kako da te nađem? Postoji takođe jedan imperativ transparentnosti naših podataka. To znači da od nas Facebook stalno zahteva nove podatke i stalno nas ukalupljuje u svoje forme koje nam propisuje. Na neki način mi nismo uopšte u kontroli nad podacima koje ostavljamo na mreži. U svakom slučaju Facebook i Twitter i društvene mreže oslikavaju upravo ono društvo i dostignuća civilizacije u kojoj mi živimo. Facebook, recimo, od nas traži da se definišemo kao muškarac ili žena. Traži od nas da ostavimo ime i prezime, pravo ime i prezime. Ja se zovem Cyber Wanderlust, to je moje pravo ime i prezime. Traži od nas da ostavimo podatke, da ostavimo svoj broj telefona. Kada se prijavljujemo na neke sajtove, ostavljamo gomilu podataka od e-maila do ne znam kakvih sve sitnih podataka i svi ti podaci na neki način su rasejani na mreži. Mi zapravo ne kontrolišemo ono što mreža zna o nama. Mi ne možemo da zaustavimo da te informacije o nama izađu. To zapravo stvara jednu odličnu situaciju za zloupotrebe. Kada neko pronađe neke podatke o nama i sazna recimo da smo mi žensko ili muško, ceo diskurs i odnos prema vama se menja. Meni se to dešava vrlo često, ja koristim ovaj rodno neutralni nik na internetu i ljudi ne znaju da li sam ja muško ili žensko. Dok ne dođu do nekih, tako da kažem, meta podataka o meni, da li je to fotografija ili je to neki odnos sa nekim ili negde postoji moja fotografija mene. I to onda vrlo često izgleda potpuno drugačije. Onog momenta kad saznaju da sam žena, odmah počnu da razgovaraju sa mnom vrlo paternalistički. Ono što je meni jako bitno jeste da vam prenesem poruku. Osim toga što nas Facebook kontroliše i osim toga što mi dobijamo razne uslove po kojima moramo da se ponašamo na ovim društvenim mrežama i osim toga što se propisuju pol, rod i takve stvari i korisnici mreža takođe rade na našoj kontroli. To jest ta samoregulativa na mreži postoji. Ono gde je ta priča o društvenim mrežama počela jeste kada je internet kolektiv Žene sa interneta iz Srbije preveo ovo otvoreno pismo Facebooku. To otvoreno pismo je zapravo napisala feministička organizacija iz Amerike koja se zove Women Action and the Media i oni su u tom pismu tražili od Facebooka da reaguje na rodno zasnovan govor mržnje, to je da u svoje politike uvrsti i regulisanje govora mržnje na toj mreži. Kao što znate, vi možete tamo razne stvari da prijavite i te sekcije postoje, ali seksizam i mizoginiju recimo ne možete. Oni su zapravo u tom pismu pozvali ljude da pišu oglašivačima, onima od kojih zapravo Facebook živi. U nepunih 7 dana poslato je 1000 postova i tweetova. To je znači bila jedna online viralna akcija u kojoj su se ljudi recimo obraćali kompanijama poput Dove, prikazujući im fotografije pretučenih žena, silovanih žena i tako dalje, vrlo eksplicitno nasilje prema ženama na fotografijama na Facebooku, a pored tih fotografija ste imali i reklamu recimo za Dove sapun ili nešto slično. Taj uticaj samih oglašivača je njih naterao da oni pristanu da se ta politika prema rodno zasnovanom govoru mržnje promeni. Kao što znate, bez obzira na to što se mi nalazimo ovde gde se nalazimo, Facebook je globalna mreža. I ljudi koji se danas nalaze na društvenim mrežama u Srbiji takođe odražavaju vrednosti koje postoje u realnom životu i u realnom svetu oko nas. Kao što imamo društvo koje je patrijarhalno i mizogino, tako imamo i sadržaje koje se na Facebooku dele, koji su vrlo često ovakvi patrijarhalni, mizogini i uvredljivi.
Ono što je naš cilj i zašto ćemo se mi boriti jeste da se uvek skrene pažnja javnosti na prisustvo mizoginije i seksizma u javnom govoru. Postoji niz, recimo, stranica i grupa na Facebooku koje su vrlo uvredljive po žene. Ja nisam izabrala primere koje su najgore, izabrala sam ovako neke vrlo benigne primere. Kada vi pogledate to, vrlo često se te stranice, recimo, označe kao kontraverzni humor. Ja mislim da nema apsolutno ništa smešno u tome da neko poziva na silovanje neke žene ili neko maltretiranje i tako dalje. Taj tretman najbolje govori o tome da koliko je to normalizovano u današnje vreme. Žene sa interneta se zapravo bave prikazivanjem, pokazuju situacije u kojima mediji, pojedinci, netizeni i netizenke u svom obraćanju, govoru na internetu i postovima koje postavljaju, tekstovima i tako dalje, stvaraju atmosferu seksizma i mizoginije, gde je izražen seksizam i mizoginija prema ženama, gde zapravo žene na kraju budu onemogućene da govore i onemogućene da deluju. Mi smo nekoliko tih primjera u toku godine ispratili i ono što je zanimljivo jeste da zapravo naša sama organizacija je počela u momentu kada se desilo jedno monstruozno ubistvo u Beogradu početkom ove godine. Radi se o ovom slučaju ubistva Stele Gundelj. Kada je bivši momak ubio Stelu Gundelj, mediji su 7 dana pisali o tome kakva je ona bila, kakav je bio njen karakter, da li je bila promiskuitetna, kako se odnosila prema svom ubici, da li je ona zapravo zaslužila to. Sugerisali su na neki način da je sama kriva za to što je se desilo. Znači, naslovi su bili posvuda i ono što je nas do kraja, kako da kažem, razočaralo jeste to što je na kraju izašao i tekst u kome se govori o tome kako je ubica Stele Gundelj bio jedan fin i dobar momak koji nikad nikom ništa nije uradio i eto, on je jedan normalan momak iz naroda, ali eto, desilo mu se, ubio je jednu devojku. To je nama bilo strašno način na koji se oni odnose i na koji su ovu devojku, iako je nastradala, povlačili po novinama. Tada smo mi napisali ovo pismo Savetu za štampu povodom izveštavanja u slučaju ubistva Stele Gundelj. Savet za štampu u Srbiji je u stvari samo regulatorno telo. To znači da njemu pripadaju nekoliko portala i nekoliko novinskih kuća nekoliko novinskih kuća i medijskih kuća u Srbiji. Oni su sami pristali da se podvedu pod određena pravila. Kada smo mi njima pisali, oni nisu imali šta da nam odgovore. Većina ovih tekstova bila je objavljena zapravo online. Oni su tek kasnije u toku ove godine uvrstili u svoju regulativu, znači u tu regulativu koju primenjuju jedni prema drugima između sebe, uvrstili i novinske portale i medijske portale koji se nalaze na internetu. Pre toga to nije bio slučaj. Znači, ta akcija je jedna akcija koja se desila u ovoj godini. Međutim, postoji hiljade nekih mini inicijativa i nekih frontova na kojima se ljudi bore protiv govora mržnje na internetu. Uopšte to nije bitno da li to radite online ili offline, svaka stvar je dobrodošla. Ono što je bitno jeste da ćemo mi u narednim godinama se truditi da u okviru regulacije govora mržnje ljudi prepoznaju i rodno zasnovan govor mržnje. Zašto ja mislim da je to bitno? Zato što vi danas na Facebooku i Twitteru imate generaciju mladih koji su, kao što ste mogli da čujete pre neki dan u Skupštini, jako diskriminatorni, jako su nasilni, jako puno seksizma, jako puno rasizma, jako puno homofobije. Bitno je njima govoriti tamo gde se oni nalaze. Prvo sredstvo informisanja za ove mlade ljude je zapravo društvena mreža i oni tekstovi koji dolaze preko interneta, jer je to danas najjeftiniji način informisanja. Ono zašto se takođe mi zalažemo i ono zašto smo uspeli u godinu dana da se povežemo sa raznim lokalnim inicijativama, ženama koje rade na promociji, na zaštiti ženskih prava, na ravnopravnosti i tako dalje, jeste to da se udružimo zajedno i da pričamo o svojim iskustvima bez obzira gde se nalazili. U tom smislu mi se vodimo onom porukom koja dolazi još od starog kineskog stratega Sun Tzu-a, koji je rekao, ako imaš neprijatelje blizu, udruži se sa onima koji su daleko.
Ja vas zato pozivam, molim vas, dođite, lajkujte našu stranicu, upoznajte se s nama i da radimo zajedno da seksizam i mizoginija više ne bude normalna stvar. Hvala vam puno.